ipak ide napolje. Minuta trage. I velika greška Dodiga. Izuzetno je ovo odradio Dodig. Kakav način da se sačuva break lopta. I konačno je gotovo ovaj gem. Kako je ovo bilo teško i kako je sada olakšanje na strani Ivana Dodiga. 20 minuta i 38 sekundi za 11. gem drugog seta. 6-5 vodi Dodig, obezbedio je taj break. Igraju protiv Peje i Soreš. 6-6, taj break će treba postavljati pitanje. Evo mini break odmah na početku. Odličan Dodig, vraća mini break i to. Odličan Ferrer. I u singlu i u dublu. Deli ih još dva meča. Odličan Ivan Dodig. Ima break. Prelepo je. Ovo je bilo fantastično. Bravo za Dodiga, bravo i za Ferrera. Probaj. I evo seta za Dodiga. Fantastičan tenis. Gledamo u ovom polufinalu. Bravo za obojicu. Velika borba će se nastaviti i u trećem odlučujućem setu. Prvi set. Odlična paralela, ponovo Dodig mora da igra niži volej. I dvostruka servis greška. Šta je sada napravio Dodig? Pristi taj moment. Dobar servis Ferrera, ponovo. Bez izgubljenog poena, dolazi do četiri. Igra za meč. Pomogla je mreža Špancu i uspeo je David Ferrer da napravi još. David Ferrer je prvi finalista turnira u Valenciji. Težak meč, interesantan meč, ipak je Španac bio bolji. 6-4, 6-7 i 6-1. Neko bi možda bio nervozan zbog razvoja događaja u drugom setu i zašto nije završio meč tada. Ali ne i David Ferrer, maksimalno je odradio treći set i došao do pobjede. Biće mnogo toga za analizu i u taboru Ivana Dodiga, ali samo kada je ovaj meč u pitanju, mislim da turnirom ne treba da bude nezadovoljan. Od kvalifikacije do polufinala i skok sa 110. u prvih 70 na svetu očekuje Ivana Dodiga. Prvi finalista David Ferrer
Vidjet ćemo sa kime će igrati u finalu posle meča koji počinje u 20.